presto je pisan za 70. godine, pa smo mi uradili adaptaciju, izmestili malo vreme i mesto, jednu englesku farsu, od jedne engleske farsu su napali jednu vojvođansku laku pitku komediju, tako da ovaj, može se reći da je moderna predstava u tom smislu. Vlado! Dragi! Vlado! Vratila sam se, jesi li kod kuće? A to ste vi, gospodjo Jelena? Ko je to? Joška! Osećam se više kao prokleti neron. O, Joška, radiš kasno? Da, pokušavam da završim rad u sobu vašeg muža. Mislim da je on još uvijek dole u kancelariji. Da, a ja ovdje imam malu popravku, draga moja. A, sigurno sam da će da izgleda super. Da. A sada budi dobar, slatki, i sipaj na piće. Ima, prvi. Zvolite, gospođu Jelena. Hoćeš li molim te doneti kafu za gospodina Joška, a za mene gin tonik? U redu. Već. A onda možeš da ideš. Ti večeras imaš slobodno večer, jel da? Da. Bićeš ga svakako iskoristiti. Da, svakako. A, videli ste u kupovini, gospođo. A da. Nisam mogla da odlučim šta da odlučim za ovo službeno večer. Pa sam bila i kupila par novih haljica. I jeste li odlučili koju da nosim? Verovatno staru omilje. Hoćete li još nešto u skafu, gospodine Joška? Svakako da hoću. I još nešto? Gospode, tako si seksi. Ne, još, Joška, strpi se, ne, još. Bio sam te, ne, ne, ne. Ja baš dobro udarim jako srde. Baš dobro, dakle, to nikada nisam uradio. Tekst je klasična farsa, Ray Cooney i Joe Orton su autori, pa sam ja onda malo razmišljao svemu tome, malo nam je taj engleski humor stran i da bih to približio publici, naravno prebacio vreme, prebacio mesto, radnje se događa kod nas u Novom Bečeju, imena ovaj, su promenjene, izmenjene u domaće imena, inače to su imena naših pokojnih glumaca matera i bio jedan način da ih se setimo i da oni žive još bar toliko koliko će ova predstava da živi. Tako da je predstava rađena u jednom sasvim novom, savremenom, ajde koristim u terminologiju fazonu, prijemčena publici, razumljiva, kao što sam i u afiši napisao, jedini cilj da isto ozbiljno bude ovaj predstav, da se ozbiljno pozabavimo tim i da zabavimo publiku. Sada srce, slušaj, nećeš biti ni malo umešana. Umešana? U šta? I budi savršeno mirna jer nema ničega za brigu. Drago mi je da to čujem. Samo želimo da pozivimo vaš stan na jedno veče. Šta? Ti i Toša? Ne, ja i Draga. Draga? A pričala sam ti nešto već o Dragomiru. Stvarno? A znaš, Dragomir Ljutovački? Ne bih više da slušam. Zašto? Bila sam odana supruga 14 godina i to mi je donelo mnogo čega. Pa pretpostavljam, draga moja, ako više nisi zaljubena u svog muža... Jesam, kao i njegove sekretarice, daktilografkinje, recepcionerke. Može jedan džin i to? Ne, ne smijem. Ali hoćeš. Pa naravno. Pa vidi na to liče. Kad smo već kod spavaćih soba, kad se vi čistite odavde, a? Slušaj, Tošo, pazi ovako. Ne sviđa mi se sve to. Vladimire, sve dogovoreno. Bolje da mi je. Vladimire, dobri moj stari prijatelju, obećao si, ne možeš sad da mi se izvlačiš. Ono što meni nije jasno, zašto ti, mlada dama, jednostavno ne koristite hotel? Hoteli su rizični, Vladimire. Ja uživam u udobnostima svog doma. Ne da, mog doma, misliš. Jedini razlog što si mi našao ovaj stan su te tvoje padle name. Pa prilično je ozbiljan zahvat, što je njihov humor sasvim drugačiji od našeg. Samim tim što je u pitanju farsa koja traži jedno specifičan način igranja, tempo od početka do kraja, ali koliko vidim i kako publika reaguje, izgleda smo uspeli u tome. Pa da bi mogla da poraditi vašu ideju o kanavetu. Ovde su mi ovi prilično ljubki kontrasti. Ovde su mi uzorci. Vidite? Halo, Smiljana. Ne može večeras. Pa, probajte negde drugde, snađite se. Sve što treba je da obavezno pozoveš Dragu i da mu kažeš da se ne pojavljuje ovde. Možda neki drugi put. Ćao, ćao. Predstava je rađena nekih 35 proba. Onolikih i onakvih kako to amaterizam dopušta, s obzirom na sve ostale obaveze. Ovo je njeno osmo izvođenje, za sada još nije išla na festivale, ali ima tu poziva sa više strana, pa nadam se da ćemo se okušati
pred žirije. Kupujemo dovoljno prostora za naš četvoro. O, Bože, bit će orgije. Definitivno ne! Zašto ne probate sa kancelariju? Kancelarija? Ona je u prizemlju. Odlična ideja. A tvoj muž? Sada tamo nema nikog. Jel tako, draga? Laku noć, gospodo. Uspravlje! Sada smo ih izredili. A gde smo mi ono stali? Mislim da smo ostali bez vatreni. Da li si ti baš daleko od vatre? Mislim da jesam. Mislio sam da si svim srcem za to. Kad je tvoj muž rekao da mu nije stalo. Konačno, on mu je ponudio svoju pidžamu, svoj krevet i tebe. A kada je otišao da potraži devojku i nazvao te nevernicom... Ponovo ključam! Zajedno su u krevet. Video sam. Gospodin Joška je u vašoj pidžami. To će posebno da mi plati. A drugi ima smeža šešir. Smeža šešir? Jelo, jelo. Beč ima prilično jaku pozorišnu tradiciju. Za one koji ne znaju, Jovan Knežević Caca, čije ime nosi naš festival komedije u Novom Beču, koji je osnovan pre 10 godina, je osnivač prvog srpskog profesionalnog pozorišta u Austro-Ugarskoj, pošto je Vojvodina u to vreme pripadala Austro-Ugarskoj, davne 1860. godine. Sa njegovih 14 glumaca koji su gostavili u Novom Sadu, Jovan Đorđević je godinu dana kasnije, 1861. osnovao Srpsko narodno pozorište u Novom Sadu. Naše pozorište kao pozorište vuče koren iz 1902. iz diletantske družine Napreda, koja je radila sve do Drugog svetskog rata, naravno pauza zbog ratnih zbivanja, da bi negde 49. 50. ponovo aktivirala svoj rad i do današnjeg dana ono funkcioniše onako kako mi to sada radimo. I mi često kažemo s ponosom da u Novom Beču naše pozorište ima najstariji pečat koji može da se otisne na papiru. Ja se izvinjavam, sigurno ste se zadržali ovaj sa mojom. Nadam se da niste postali nestrpljivi. Ne. Vi ste gospodin Toša, zar ne? Da. Toša ne je vaš. Više partner iz ovoj kući. Zaista sam očaran što ću raditi sa vama. Vi baš ne gubite vreme, zar ne? Da. Ste mnogo mlađi nego što sam očekivao. Hvala. Sada ćemo odmah prileći na stvar. Mislila sam da ćemo imati vreme da se upoznamo. Znači neki razgovor, piće. A, to baš morate. Ali bez mnogo razgovora. Vreme odmiče, moj cilj će čestiti sa mnom sadu. Vladimir je ključ u kancelariju. Ja sam Vladimir. Vladimir je ključ u kancelariju. Ja ću doneti papir, ne brinite se. Da, kao što je rekla gospođa Jelena, mislim da bi ovo mogli da uradimo jednostavno, brzo i sad, gospodine Obečeski. Gospodine Obečeski! Gospodine Obečeski! Izvinite, otišao sam malo predaleko. Čini mi se veoma daleko. Da, znate, gospodar se tako zamisli i ode predaleko kad treba da razgovara o ugovoru koji ne bi bio kraći od 3 godine i procenat koji ne bi bio manji od 10%. Nažalost, sve ovo što se događalo oko nas i kod nas je ostavilo svog traga jednom pozorišnom životu. Tako da jedno vreme to ne prekinulo sa radom, ali malo zamrlo, tako da sad postoji jedna ozbiljna ekipa starijih glumaca, a mlađa ekipa treba da krene u septembra meseca. Zašto tako govoriš? Kako? Kao da nisi iz Srbije. Pa i nije! Ona iz Evropske unije, studentska razmjena. Silvija! Silvija! A ovo je draga! Pa, svakar iz Orlana. Svakar, svakas. Dasis, njegov papa. I pojavljaju se sasvim iznenada. Svi vidite ovde. Ko je čiji svekar, ko je čiji tata, ja odokućujem. Ja ću biti u kuhinji da iščetkam sendviče. Ovo, treba li nešto da ponesem, gospođo Jelena? O, moj papa! Pomoći meni sa pranje. Da, pranje. Molim vas, vratimo se ugovoru. Bez daljih prekidanja. Nadam se, tako je. O, e! Kažete u agenciji sa visokim preporukama. E pa ja bih da vratim.
platila da sam na vaše mesto. E, vidite, ja ću da izmenim ovo na 12 meseci, onda vi i ja možemo da... Što to radiš? Mići se! Mići se! Mići se! Pa smem da se odvažim. Pa mi sa Palankom sarađujem prilično dugo. Palanka je dolazila kod nas na festival komedije, ostvarivala zapažene rezultate. Pre nepunih dva meseca su nam bila u gostima. I sad evo, po prvi put imamo šansu da vratimo, da se upoznamo na vašoj teritoriji. Utisci su više nego dobri, a publika će reći da li smo dolazili uzaludili sa jakim razlogom.